prethodnom videu smo stali na mesto gde, na mesto gde bi trebalo da vam objasnim zašto je loše da imamo definisane mere preko etalona, kao što sam pokazala na prethodnom primeru kilograma. O tome samo za nijansu kasnije, ali prvo bih volela da vam objasnim nešto vezano za e-oznaku, pošto smo se ipak bavili mernom nesigurnošću i možda nije loše, eto tako da umete da tumačite neke oznake koje se nalaze oko vas i koje se koriste u svakodnevnom životu, tiču se ovog sistema metrike. Ovo su random proizvodi koji su meni bili dostupni u momentu kad sam spremala ovu prezentaciju bez ikakve želje da bilo koga reklamiram ili ne, ali ono što možete da primetite na svim ovim proizvodima, o čemu možda ranije niste razmišljali ili niste obratili pažnju, to je da kod mere koliko imate u nekoj kesici, flaši, limenki i tako dalje, imate ovo E. Tako da se to E nalazi svuda i postoji jedan jako interesantan video koji je vezan za potrošački savjetnik, koji sam takođe preporučila i na sajtu vam se nalazi link. Šta znači slovo E na proizvodima? Većina ljudi nije znala to da kaže. Slovo E zapravo potiče od razlike estimated i ako vaš proizvod sadrži slovo E, on je onda usklađen sa regulativom koja se nalazi, koja je prisutna u Evropskoj uniji, koja zapravo definiše da ako piše na nekom proizvodu da sadrži 350 grama, šta to znači tačno, estimated plus minus koliko, pošto za određene proizvode postoji određeni, da kažemo, opsezi u kojima oni mogu da se nađu, tako da nije loše da to znate. I trebalo bi da su zakoni nešto povoljniji po potrošače u slučaju da postoji E oznaka nego u slučaju kada ne postoje. To ja vam toplo preporučujem da pogledate ovaj film i da vidite jedan svakodnevni primer zašto su pravilna merenja na recimo kilograma jako, jako važna. E sad, što se tiče samog kilograma, ono što je problem, etaloni, to jest artefakti, kako ih takođe nazivaju, se menjaju vremenom. I ako se sećate, pre više od 100 godina je nastupila poslednja definicija na osnovu etalona, poslednja pre ovih izmena 2019. o kilogramu. I ono što je veliki problem, to je da smo se mi sve vreme oslanjali na taj jedan etalon koji se čuva u Francuskoj i na njegove replike. I ono što je nama zapravo jako važno, to je da postoji dugoročna stabilnost definisanih veličina, kao što vidite i za regulativu i za druge stvari. Fundamentalne konstante su se nametnule kao jedno od rešenja, jer su mogle omoguće da se osnovne veličine definišu tako da budu nepromenljive i razumljive za sva vremena i sve civilizacije, da ne zavise od jednog etalona koji čuvate u nekom sefu pod ključem, već da možete vi sami da proračunate te konstante. I vidjet ćete vrlo često u dokumentima koje se tiču ove međunarodne organizacije, nekad čak i u onome u mernoj nesigurnosti, vrlo često se, kada se priča o svim civilizacijama, priča čak i o civilizacijama van planete Zemlje, ekstraterestre, prosto to je način na koji oni definišu svoje pravilnike. Ono što je takođe važno, to je da su neke konstante već bile uključene u definisanje osnovnih veličina i postoji više načina kako da se izvrši praktična procena i tako da se realizacija njihova može proveriti u laboratorijskim uslovima, što znači da mi više ne moramo da se poredimo sa etalonom u Francuskoj. Pa ste, taj etalon se retko kad i, da kažem, vadi iz sefa jer on se čuva u posebnim uslovima, ali su postojale replike tog etalona, to jest artefakta. Međutim, sa univerzalnim konstantama vi dobijate gotovo ili takozvano off-the-shelf rešenje i ono što je takođe vrlo važno, to je da bi ova realizacija mogla da ima jako veliku preciznost. Ako se sećate, pričali smo o tome da merenje konstanti sa stanovišta merne nesigurnosti spada u jedno od najstrožijih, da kažemo, merenja i sa stanovišta broja decimala i sa stanovišta potrebe da preciznost bude velika i tačnost što je moguće bolja. Bolja provera rezultata među različitim laboratorijama bila bi omogućena ako se definiše SI jedinica pomoću konstanti i ona je zato i uvedena. I ovde ima jedan jako zanimljiv grafik koji pokazuje od 1889. kako se menjao
etaloni njegove replike do 1989. godine. Znači ovde imate u mikrogramima te promene i kroz vreme kako su se promene desile, i ono što možete da vidite zapravo je da etalon nije bio konstante i da to nije bilo dugoročno i održivo rešenje na koje smo mi imali definisan kilogram. Takođe treba da znate da iako je ovo stupilo 2019. na snagu, nama se kilogram nije promenio sa stanovišta potrošača u tom smislu, ali su se promenile neke druge stvari. Ako vas konkretno zanima više kilograma, da se mi ovde nismo njime bavili, osim na jednom predmetu, osim u jednoj prezentaciji gde smo spominjali senzore, ja bih vam preporučila za ovaj video od Brady Harana sa Univerzitetu Nottinghamu, gde je vrlo lepo pokazano šta znači jedan kilogram i šta vam taj jedan kilogram menja. Tako da još jedna topla preporuka za ovu lekciju da pogledate taj video. E sad, kilogram, rekoh malo pre da smo ga spominjali, da, spomenuli smo kilogram kod senzora i ako se sećate, pričali smo o force sensing rezistoru koji meri pritisak i generalno mernim trakama, znači one su te koje mogu da se koriste za merenje i težine, između ostalog i koriste se. Osim toga što kilogram nije važna veličina, ako sad bez korišćenja senzora, nije direktno električna veličina, pošto smo mi dosta pričali o merenju električnih veličina. Amper takođe je promenjen od maja 2019. godine, zaključeno je i stupilo je na snagu da se amper određuje pomoću elementarnog neelektrisanja, tako da možete da vidite jednu od redefinicija ampera od 2019. godine. Što se tiče samih konstanti, zašto se novo čekalo i otkud ta ideja odjednom? Ideja da se osnovne jedinice međunarodnog sistema predstave konstantama nije baš tako mlada i o tome se priča već godinama, međutim ono što je bio veliki problem da se definišu te jedinice, to je postojanje dovoljno dobrih, tačnih, ponovljivih metoda u različitim laboratorijama koje bi mogle da posluže za određivanje konstanti. I ovde imate primer kako je izračunata Boltzmannova konstanta u različitim laboratorijama. I sad sećate se, pričali smo o tome kada treba da poredimo različite merne uslove, kako računamo mernu nesigurnost, i ono što ovde možete da vidite je zapravo ova predstava gde su dobijene različite vrednosti uz različite merne nesigurnosti, tako da postoje određeno odstupanja, što je vrlo zanimljivo onako sa stanovišta merne nesigurnosti i samih merenja. E sad, industrija je sve vreme bila obaveštena ovome, i ono što je bila njihova glavna uloga, zašto su oni učestvovali i te kako u ovim promenama SI sistema, to je što su učestvovali u eksperimentalnom određivanju, to jest proceni ili estimaciji vrednosti konstanti, ali i razvijali su nove eksperimente pomoću kojih bismo mogli da odredimo kilogram i druge jedinice. Takođe, ono što se od njih očekivalo, to je da oni imaju određene obrazovne planove vezane za promene samog SI sistema, i ono što je takođe bilo važno jeste da ne bi trebalo da menjaju poslovanje. Kao što vidite, ja sam ovde preporučila jednu prezentaciju iz Fluke korporacije Jeffa Gusta iz 2011. godine, što je čak 8 godina pre nego što je promena SI stupila na snagu, i on je ovde pričao o tome kako će zapravo to promeniti i u kom smeru bi promenilo industriju. Koga ovo više zanima, ja sam dala ovde listu određenih referenciji koje možete da pogledate. Neki od njih ste imali tokom prezentacije, i ono što takođe jeste jedno mesto na kome možete naći relevantne informacije, to ovaj CODATA, Committee on Data, Međunarodni komitet za podatke, gde se takođe nalaze različite informacije, gde su se redovno objavljivale najave izmena u samom SI sistemu.